Poštovani gledalci, evo zaista videli ste sjajan čovek, sjajni saveti. Imaćemo kasnije inače priču, to je čisto da upozorimo ljude. Dakle, moramo da vam skrenemo pažnju, Vuković je izuzetno iskusan varioc. I tu je malo improvizovao za nas, dakle nije imao punu zaštitnu opremu, ali je sam posle snimanja apelovao na sve ljude koji se bave varanjem da imaju punu zaštitnu opremu, a kasnije u toku emisije ćemo pričati i o štetnosti UV zraka, pričat ćemo duše i o Gođu i o mnogim drugim stvarima, što opet ima neke veze sa suncem i sa antioksidancima i slično. Ali, sad idemo na drugu stvar, idemo na drugu temu, a to je, ajde, da li da mi to nazovemo demanti ili šta god, ovde sa nama dr. Rodoljub Živadinović iz POS-a, predsednik POS-a, za koga imamo mnoga pitanja, ali pre svega vi imate komentar za nas. Doktore, vi ste pozvali posle gostovanja predstavnika Medina, vašeg u neku ruku kolege u smislu otkupa meda, za koga vi tvrdite da je izneo stvari koje baš ne stoje vezano za POS i aktivnosti iz POS-a. Pa evo da to objavimo kao demant, o čemu se zapravo radi sad. Gledalci su to gledali i bila je tema cena meda u inostranstvu, bila je tema to da POS ima velike količine meda koje nije izvezao i da izvoza meda nema već godinu dana, što je stvorilo velike probleme za gušenje na domaćem tržištu otkupa meda. Šta vi kažete na to, doktore? Kažem da naravno da nije samo na domaćem tržištu i naravno da nisu zalihe samo u Srbiji. Zalihe su svuda i sam je prošli put rekao koje su zalihe u Mađarskoj. Isto ih imaju u drugim zemljama okruženja. Jednostavno ne može se prodati med. Razloga za to ima mnogo, ali ono što je ovde direktno izrekao kao neistina, a ti si ga najavio kao eksperta, pa ekspert Grujić vas je malo dezinformisao. Rekao je da je pogon plombirao, pa dobro. Čovek je direktor firme, najveće firme koje se bavi. Ja izbegavam da se bavim. Izbegavam da se bavim ime. Lično da, pa, da. Dobro, pa nije lično. Ja izbegavam da se bavim i Medinom i ekspertom Grujićem, ali on, vidite, mnogo često nas uzima u usta, sigurno s razlogom. Malo pre neko spomenuo neke komentare po internetu i tako dalje. Ja ću ti reći jednu stvar. On je prvo, da kažem koje su te dve neistine. Prvo je rekao da je pogon naš med, pogon čara Srbije, da. To je POS-a, plombirao 900 tona meda. To nije istina. 950 i nešto tona je prijavljeno bilo, uzete su uzorci od svih, analizirani i svega oko 600 tona je prošlo analiza, ovo ostalo nije prošlo, pa nije ni plombirano, to je plombirano je privremeno dok analize stignu. Nakon toga, čiji med nije prošao analizu, on je mogao da rasplombira burad i da prodaje med. Dalje, što se tiče druge neistine, to je da mi dve godine nismo izvezli kilogram meda, to je on ovde izjavio, ne zagrcnuši se. A možete da odete lepo da pogledate listu izvoza i da vidite da je juna prošle godine pogon naš med izvezao poslednji šleper meda i to po ceni za pčelara od 7,1. Prema tome, to je svega godinu i mesec dana, to je čitavih 11 meseci kraće od njegove tvrdnje da su dve godine u pitanju. A što se tiče tih tvrdnji, molim te, tih tvrdnji po internetu, komentara, pustite vi internet, tamo ljudi komentarišu s razlogom. Znači, evo upravo ekspert Grujić kada je svojevremeno pokušavao da što više sazna o našem pogonu, on je 14 meseci kontaktirao i bio u kontaktu praktično sa našim komercijalistom, pokušao da mu izvuče neke informacije. Nas iz rukovodstva pogona nazivao gilipterima, naravno, ja priznajem, mi smo gilipteri, on je ekspert, nema nikakvih problema, sve to stoji, samo molim te da završim. Takođe je pokušavao da sazna šta radimo, kako radimo, umjesto da lepo pita, kod nas nema tajni. To sam baš sve da kažem, ali ostavom kod da bi stao. I evo, ja ga još jedan, i tad sam ga pozvao, i sad ga pozivam, sve što ga interesuje da pita i dobit će odgovor. Prema tome, nemoj više da se bavi sa nama, dajte da se bavimo mi suštinom. Tačno je ono što je on rekao i tu nema nikakvog zbora i koje su otkupne cene u inostranstvu, jer je cena meda trenutno u padu. Ali, ljudi moji, to su činjenice. I mi to ne možemo protiv činjenica da se borimo. Nema samo Srbija problem sa izvozom meda. Svi ga imaju. Jednostavno, došlo je do mnogo problema. Glavni problem, kako ga mi vidimo, je naravno to što Evropska unija, kao najveći kupac meda i potrošač, počela da uvozi ogromne količine falsifikovanog meda. Evropska komisija je pre nekoliko meseci objavila zvaničan izveštaj, pazite, Evropska komisija, oni su zvanično priznali da je 50% uvezenog meda u Evropsku uniju falsifikat. I šta misliš, šta su preduzeli za ovih nekoliko meseci od izveštaja? Mi koliko znamo, baš ništa. I dalje taj med je tamo na tržištu, on će se prodavati, kupci će ga u Evropi kupovati i tako dalje, a on nije med. Da, doktore, ali nećete vi njima... I onda, izvini, onda ispada da se mi pčelari iz Srbije, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Hrvatske, to su zemlje koje u Evropi imaju bagrema, pre svega najviše, takmičimo
igramo tržišnu utakmicu sa falsifikatima meda. I mi treba da budemo srećni kada neko uveze falsifikovani bagrem iz neke zemlje po 1,7 i nešto evra, da se mi takmičimo sa takvim takvim cenama meda. Pa dobro, doktore, evo ne možemo. Ne, pa i treba da budemo srećni kada nam oni daju pa malo veću cenu. Pazite, kad smo već kod toga, ali pa dobro, a šta ćete onda da radite? Pa dakle, ništa. Pa ne, pa kako ne ništa. Med je, pa med je plombira. Znači možda, evo, mi apsolutno ostavljamo. Dobro, pa samo ovako, da završim. Gospodin Grujić nije ovde, pa čekajte, samo ja, doktore, kažem nešto. Dobro, gospodin Grujić nije ovde. Mi ne možemo pričati o čoveku koji nije ovde ovako na taj način. On je, možda su neke cifre... On je pričao nama. Pa da, jeste. Neistine. Da. Pa ne, to vi raspravite interno vas dvoje ili na neki drugi način. Ne, pa da mi napravi. Dobro, bit ćete pozvani obojica pa međusobno pa raspravite ovde. Ja ga ne bi pomenuo da nije govorio neistine, da. Uopšte. Pa dobro, ali da se skoncentrišemo na ono što vi smatrate da nije sporno, a to je da vi imate, on je rekao 900, vi kažete 600 tona 600, meda. 600, toga je, bilo je 600, toga je 80 preuzeto, 85. Znači, oko 522 tone je trenutno blombirano. I, da i dobro, čeka kupca. I čeka kupca. Dokle čeka kupca, ako vi već godinu dana niste izvezli med, oni ipak iz medina nešto izvoze. Pa onako kako piše Uroše u ugovoru, dok ne nađemo kupca, čekaj Uroše. Da, dobro, dok ne, u ugovoru piše, kad nađemo kupca, ponudimo pčelarima cenu, ako im odgovara, oni se slože i mi ga prodamo. Ako se ne slože, ništa. Mi smo počeli sa prodajom meda na domaćem tržištu veoma lepo. Znači, evo, najveća otkupna cena u Srbiji trenutno je 4 evra za bagrem, je li tako? Da. Ili manja. I bit će manja kako stvari stoje. Ali, pa, nažalost, govorimo o evropskom tržištu, ali da, nema od evropskog tržišta ništa dok Evropa ne reši problem. Mi nemamo više šta da tražimo. A koliko sada plaća bagrem? 5,2. Ali to je ono što mi prodajemo. Ali plaćate? Plaćamo, evo, pre neki dan smo isplatili dobro prvu turu. Znači, to je onaj med koji ide u srpske trgovine. A uskoro treba da uđemo i u jedan lanac marketa u jednoj arapskoj zemlji. Ja se nadam, kada se do toga dođe, da ćemo se vidjeti i popričati na tu temu. Vrlo rado. To će vrlo biti rado. Jako zanimljivo. Ali, doktore, da, šta sad u teoriji vi neđete? To je 600 tona meda, to je dosta, to je velika količina meda. I sad, pčelari su nestrpljivi, pretpostavljamo. Znači, oni ljudi hoće da prodaju svoj med. Pa oni hoće šta? Da ga prodaju po 10 evra, a neće da ga daju po 4, niti po manjoj ceni, razumeš? Znači, ljudi neće. Oni koji su hteli, oni su otišli kod Medina, kod drugih otkupljivača i prodali su svoj med. Ali vi branite da idu ili ne? Molim? Vi branite da oni idu ili ne? Ne mogu da idu po ugovoru jer je taj med analiziran, debelo plaćene analize. Znači, mi otprilike te analize koštuju preko 120.000 evra. Da. Znači, to neko mora da plati. Oni mogu da odu, ali kad plate analize, jednostavno, sve kako piše u ugovoru. Znači, mi ništa prekršili, ugovor nismo. Tražimo kupce i mi smo se okrenuli od Evrope potpuno, tamo jednostavno nemate šta da tražite. Okrenuli smo se arapskom tržištu, tamo tražimo kupce, imamo ozbiljne kontakte koji će, nadam se, brzo uroditi plodom i ono što nam je trenutno najizglednije i najvažnije, to je kinesko tržište. Vidim da nam se neki smeju, ali nema veze. Kina je ozbiljna država, ima veliki broj bogatih ljudi koji hoće kvalitetno da jedu i oni ih plaćaju med kako treba. Recimo, Kina je, to su stvari koje ljudi ne znaju, Kina je izvezla meda za, recimo, 300 miliona dolara ili evra prošle godine. Da, tako je. A uvezla za oko 100. Prosečna izvozna cena je nekih, ne znam, 1,70 nešto, a prosečna uvozna 19,1. Naravno, tako visoka cena razlog je tome što uvoze velike količine meda od Manuke, koja ima visoku cenu. Da, to je ali, prosek, da. Ali bez obzira na to, uvoze oni i druge vrste meda iz mnogih zemalja. Tako da, oni traže kvalitet i oni su, mi trenutno imamo kupca koji čeka, Srbija je, odmah da kažem, i to je lepa veza pčelare, Srbija je, to je ministar Katanasković, je potpisala ugovor sa Kinom, Narodnom republikom Kinom, o usklađivanju veterinarskih sertifikata. Nakon toga je Uprava za veterinu pristupila nekim procedurama koje su bitne za registraciju objekata za izvoz. Srbija je sve završila, poslala je Kini, sad je sve na Kini, čekamo da oni to prihvate. Nakon toga, istog trenutka, može med da krene za Kinu i to će biti jedina izgledna stvar, jer oni hoće kvalitet i ovaj kupac kog smo mi našli, ako ne odustane, ali ima i drugih, on hoće med isključivo u teglama, isključivo iz standarda kvaliteta dobra pčelarska praksa. To je ovaj med koji mi plasiramo i u Srbiji. I to je on med za najsofisticiranije kupce koji žele vrhunski kvalitet. Jasno, znači vi ga čak šaljete upakovan tamo, ne šaljete ga u rinfrizu. Da, oni ga žele upakovanog i isključivo iz standarda kvaliteta i drugo ih ne interesuje u ovom trenutku. Šta će biti nakon toga kada... Jer oni kažu ovako,
dobili su uzorak i kažu, ako je takav med kakav ste nam poslali, ono što ćete nam isporučiti, u prvoj tranši vi nemate meda koliko nama treba. Ne, sigurno da, da je med takav. I tako još jedna stvar, da. Opet moram da se vratim na prošlu emisiju. Tačno je da je sada trenutno crno stanje na tržištu. Vrlo crno, perspektiva nula, ali kad kažemo o perspektivi, mi ne možemo da govorimo o dužoj perspektivi od nekoliko meseci, jer što, i tu se slažem sa ekspertom Grujićem, niko ne zna što će biti naredne godine. A to je on rekao na osnovu ne znam čega. Ali ja tvrdim da se zna. Postoji ozbiljna analiza i objavili smo mi u našem časopisu Srpski pčelar i članovi Saveza to znaju. Oni koji nisu članovi, oni misle da sve znaju. A zapravo ne znaju ništa. Njima je sudbina da slušaju eksperta Grujića i, jel tako, da budu ono što su bili 2008. Ja ću te podsjetiti, 2008. godina sa najvećom cenom meda u istoriji sveta. U Srbiji je otkup bio 1,55 evra za bagrem. Ako gospoda ne članovi žele da se to vrati, ja nemam ništa protiv, neka se vrati. Doktore, a da li ćete taj izvoz? Analiza tržišta koja je urađena pokazuje, do 2029. godine je urađena veoma ozbiljna analiza tržišta i da li znaš koliko je prošle godine bio obrt meda na svetskom nivou? Pravog ili falsifikata? Pravog. Pa ste sami rekli da je 50% meda... 8 zapeta, pa dobro, tu se sigurno umešaju neki falsifikat. Ali to je kod onih koji ga žele, jer sad Evropa praktično želi falsifikat. Čink se ne bori protiv njega, razumete? Do juče se borila. Do juče u Evropi bilo 10% falsifikata, oko. A sad, čuo si Evropsku komisiju. 8,53 milijarde američkih dolara je trgovina meda u 2022. A 2029. to je za samo... 6 godina, ili tako? Da. Biće 12,69 milijardi. Skok od 50% ili godišnje stopa rasta od 5,83%. To ima svoje objašnjenje. Mnogo ima objašnjenja. Veća sklonost potrošača ka zdravoj hrani, veći broj dijabetičara, sve je veći. Svi oni traže zdraviju hranu, zdravije izvore zaslađivača i tako dalje. Problem u cijeloj priči je samo ova kriza koja nas je trenutno zaklava. Znači, vi smatrate da je kriza... Jeste, kriza je veliki problem, smanjila se potrošnja meda. Ali da je prolazna. Dakle, ništa ne treba do veka, pa neće ni ta kriza. Stručnjaci to kažu, mi smo tu da gledamo i pratimo. Da budemo samo operativni, doktore, dakle, kažemo vezno za gospodina Grujića, koji je, vi možda to kažete ekspert, ali čovjek je zaista direktor firme koja je najveći izvoznik medusa. Znači, on je referentan. Mi smo njima pristupili krajnje korektno, druže moji. To je sve u redu. Ali on je referentan, tako da on jeste ekspert za to što i za prodaju meda i ostalo. Pa da, mi smo direktori. I za pčelarstvo, za prodaju meda i ostalo. Ali, doktore, kada vi očekujete pomak? Znači, to je ono što ljude interesuje. Znači, pomak u prodaji bagremovog meda, rekli ste sada, plaćate jednom broju pčelara preko 5 evra. Svi bi volili tu cenu od 5 evra. To bi pokrenulo sve druge da jaču cenu. Ako vi sad izvozite i kažete, evo, izvozimo sve za Kinu. Ne može da pokrene ako izvoz u Evropu. Nema kome da prodaš po toj cenu u Evropu. Dobro, ali čim spos... skine deo meda iz tržište, ako ga izveze za Kinu, to mora malo da pokrene stvari. Znači, lakše će da se diše. Meda u Srbiji ima koliko hoćeš. Ko brani gospodinu ekspertu Grujiću da izveze s ovih 2000 tona što stoji na stanju? Komu brani? Da, pa nema kome cena da ga proda, dobro, druže da, moj. Ne da mogu da pričamo priče. A kada ćete ga vi prodati? Pa, kada bude, pa evo, mogu ja da prodam Kinezima bez papira? Mogu? Pa ne imate mogu neki datum, tipa mesec, dva, tri, četiri? Kina je dobila sve od Srbije. Ne postoji nikakav rok u kome ona mora da odgovori. Može se da odgovori noćas. A može se da odgovori za 3 meseca, možda za 5 ili za 6. Kako ja to mogu da znam? Niko to ne može da zna. Nemojmo time da se bavimo. Kao prošli put kada ti je ekspert Grujić rekao da niko ne može da zna šta će biti iduće godine, ti to nisi komentarisao. A sad kod mene komentariše zašto ja ne znam. Pa nije. Pa ja sam čovjek koji barata isključivo činjenicama. Mi Medino kao firmu cenimo. Oni su preokrenuli srpsko tržište na bolje. I to je tako bilo godinama unazad. Ali, nažalost, to je kratko trajalo, onda su počeli da kontrolišu cene, da ih drže malo nižima. Oni su imali kapital i to je ono što ih je izdvojilo i danas su najveći izvoznici. I ja bih voleo da ostanu, ja bih voleo da mi nismo pravili pogon. Mi smo im nudili svima njima da oni izvoze med, a zajedno da tražimo kupce. Odbili su. Upravo Medino prvi odbio, to jest nije želeo da potpiše taj ugovor koji smo nudili. Znači, da radimo zajedno, to je bila budućnost. A ovako, svi smo na mukama, moramo da se borimo, ali to što on nas često pominje, znači da ga nešto debelo boli. Ja nemam ništa protiv, neka ga boli i dalje, zato što nije korektan. Da je korektan, ja bih se zabrinuo kad njega nešto boli. A pošto nije korektan, verujte, potpuno sam, da kažem,
Da, bez ikakvih emocija. Da, doktore, ali to je u interesu pčelara da i vi, i Medino, i treće firme, i ne znamo... Jeste, oni su odbili. Srba... 2013. Odbio je Medino. Nije, ma dobro, ali to je već prošlo. Nije dobro. Pa to je već gotovo. Da je to tada zaživelo. Mi sad ne bi imali... Danas bi imali osvojeno svetsko tržište. Pa dobro, ali sad je 2023. Doktore, gotovo, prošlo. Znači, mi smo želeli da oni zarađuju, da oni budu trgovci. A ne mi. Mi da proizvodimo med. Da, pa ali tu smo gde smo. Izvini, molim te, slušam tvoje priloge o malinama, o ovome, onome. Treba da zapamte svi. Dok ne urade ovo što smo mi uradili, nema im budućnosti. Evo, možemo da se nadmudrujemo, da se nadmudrujemo. To je činjenica. Ja kažem, svi mrze Amerikanci i Ameriku. Bolje bi bilo da ne mrze, nego da uče od njih. Tako je, ja se slažem s vama. Znači, Amerikanci su genijalci. Šta su oni uradili u poljoprivredi? Na koji način rade? Imaju oni normalno tu i neke loše korake. Jesu genijalci za sebe, hvala Bogu. Svako je za sebe genijalci. Po pitanju organizacije poljoprivrednika, oni su na prvom mestu, pa 1000 praznih mesta, pa svi ostali. Pa dobro. Znači, njihovi poljoprivrednici imaju svest. Kako se proizvod stavlja na tržište? Naravno, tu sve su stekli na najteži mogući način. Kapitalizam najsuroviji. Tačno. To je sve u redu, doktore. Pa eto, tu se slažemo sa vama, apsolutno što se tiče Amerike i Evrope, treba čovjek da uči od njih, to je sigurno. Ali eto, mi se nadamo ipak šta god... Treba učiti od najboljih. Sigurno. I mi smo uvereni da i vi i gospodin Grujić kao direktor Medina i svi drugi izvoznici meda iz Srbije bi apsolutno voleli da je med mnogo skuplji i da ima prometa, da prodaju, jer kad prodaju i oni zarađuju. Svi bi voleli. Evo sad trenutno stanje. Da li si čuo da već dobar broj pčelara ostavlja pčelarenje? Oglasi prodajem košnice. I sad kažu, to je katastrofa. Evo, u Sloveniji isto stanje, u Mađarskoj isto stanje, u Rumuniji. Svuda ljudi beže, jer jednostavno ne mogu da prodaju ni po kojoj ceni, a kamoli po nekoj ceni koju bi želeli, razumete? A troškovi su porasli od 30 do 80% zavisno od inputa. I kad pomenuh Amerikance, da li znaš da je jedina zemlja na svetu danas koja kontroliše svako kilo uvezenog meda najsofisticiranijim analizama na falsifikat Sjedinjene Američke Države? Decenijama to nisu radili. Pre oko godinu i nešto danas su počeli. I danas u Ameriku ne može da uđe med koji nije med. A to je dovelo do toga da su oni zadržali jednu pristojnu cenu meda i konačno Amerika ima kontrolu nad medom koju decenijama nije imala uopšte. Na njih treba da se ugledamo, apsolutno, ja mislim da svi pčelari, svi normalni pčelari upravo to isto i kažu. U svakom slučaju, vama hvala na ovim informacijama i apsolutno ste uvek vi pozvani, kao i svi izvoznici meda iz Srbije, uključujući gospodina Grujića i Timomed i Maju i ko sve izvozi. Sve ih pozivam da sarađujemo, a ne da govore neistino nama. Da, apsolutno su svi pozvani ovde do studija da dođu i da kažu šta god, da misle kako god da je situacija, jer pčelari uvijek treba da znaju istinu i šta se dešava, pa da sami prosude šta i kako. Sloboda, to je najvažnije. Hvala našem dragom doktoru, ovako i legendi našeg pčelarstva i posla, to je sigurno. A mi, pošteni gledaci, idemo dalje kad smo kod toga. Ah, da, imamo jednu temu, koja je relaksacija. Idemo, ali zaista, možemo da kažemo, u junačku Crnu Goru, baš u najjunački deo Crne Gore, u najzanimljiviji deo, za vinarstvo. Vidjet ćete pre svega mlade ljude koji hoće da rade poljoprivredu, koji hoće da proizvode vrhunski proizvod, da li im je dat taj uslov da oni to mogu da urade i kako su napravili Vranac, Kratošiju, ali i male kontraverze vezano za te sorte, kao i prva crnogorska tamljanika. Mala relaksacija jer imamo napetih tema posle još dosta.